Četiri vredne učenice osnovne muzičke škole Kornelije Stanković zajedno sa svojom nastavnicom Tatjanom Todorović postigle su ogroman uspeh na međunarodnom takmičenju iz solfeđa i teorije muzike, osvojivši maksimalan broj poena na testovima koje su radile. Pre ovog takmičenja i na državnom takmičenju su osvojile prva mesta. Išli smo na 28. republičko takmičenje u ovoj školskoj godini u novembru mesecu i sada smo bili na 7. međunarodnom takmičenju. Oba su propisana kalendarom Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, tako da je bilo mnogo kandidata koji su se takmičili. Mi smo se konkretno takmičili iz teorije muzike. Na prvom takmičenju bilo je 430 učesnika, a sada oko 200 kandidata. I na ovom međunarodnom žiri je bio iz Republike Srpske, Hrvatske i Srbije. U pitanju su Lora Mrčić, ona je peti razred muzičke škole na odseku klavir, zatim Milica Jović, ona je takođe na odseku klavir, Đurđa Drobnjak, ona je takođe isto na klaviru i naša jedina flauta u ekipi, to je Angelina Paunović. Da li ste vi očekivali ovoliki uspeh? Pa ja iskreno jesam, mi smo tako vredno radili i ovo je zaista bio jedan veliki izazov. Prošle godine smo bili na Republičkom, tako da smo imali već iskustva što se tiče tog takmičenja, međutim na ovo međunarodno išli smo prvi put, nismo mnogo znali šta nas očekuje, nismo znali kakvi će biti zahtevi, koliko veliki i teški, ali vrednim radom naravno uvek se sve to nekako završi kako treba. Veoma sam ponosna na njih, znači mnogo su vežbale, mnogo su radile, ja sam poprilično zahtevna što se tiče ovaj rada u školi, rada kod kuće. Malo je bilo neobično, radili smo online u ovih poslednjih mesec dana, tako da je bilo poprilično nezgodno uskladiti vreme sa osnovnom školom, rad u osnovnoj školi i te, da kažem, zaista velike obaveze, one su sve odlični učenici, tako da i taj njihov rad u osnovnoj školi je zaista odličan. S tim u vezi veoma je bilo nezgodno organizovati vreme kada ćemo se zajedno družiti, vežbati, pripremati. Trudila sam se na neke nove načine da poboljšam samu pripremu u odnosu, na primjer, na novembar mesec, tako da sam našla neke nove interaktivne web alate koji su njima bili, ja se bar nadam, zanimljiviji, drugačiji, a da opet mogu mnogo toga dobrog da ostave kako bi se što bolje spremili, kako bi prosto postigle ovakve rezultate koji su zaista fantastični i na prvom i na drugom takmičenju. Kako je izgledalo samo takmičenje? Pa nije bilo kao što smo inače išli u neki drugi grad, nego je bilo online i mi smo se priključivali na Zoom sastanak i tu smo pratili, preko maila smo dobili test i njega smo prepisivali i uradili. Neki su mogli da i štampaju ako su hteli. Takmičenje samo bilo mnogo drugačije nego što smo navikli i nismo bili već upoznati sa tim. Mislim, bili smo upoznati sa online takmičenjem, nego nismo bili sa tim međunarodnim. Takmičenje nije bilo teško zato što je nastavnica bila tu za nas uvek, pa smo se snašli nekako. Osim testova, pripremali smo se i na taj način što smo sve četiri zajedničkim snagama napravile prezentaciju kojom smo prezentovale i prenosile svoje znanje učenicima četvrtog i petog razreda i pregledali smo im testove uz nastavnicinu pomoć. Pa nastavnica je koristila razne aplikacije preko kojih je pravila testove i nastavnica se trudila da mi budemo što više, kako da kažem, aktivirani. Da, aktivirani i da budemo spremni na sve što će nas dočekati na tom međunarodnom takmičenju. I kada je došlo takmičenje, da li ste bile spremne? Pa bile smo spremne i nastavnica je s namerom zadavala malo teže testove. Pored toga što učite, vredno radite, vi se i družite. Da, družimo se i van škole, zato što tokom ovog rada smo se jako zbližile i baš ono i pomažemo jednoj drugoj i stalno se viđamo i van škole, a i u muzičkoj školi baš smo onako se zbližile. Timski rad je bitan? Da, to je najbitnije.
Izuzetno mnogo truda i rada potrebno je da bi se postigao tako veliki uspeh i steklo znanje na ovako visokom nivou, a ove četiri učenice jesu oličenje marljivosti i upornosti i zato zajedno sa svojom profesorkom zavređuju svako poštovanje. Uprkos pesimističnim pogledima na svet koje u poslednje vreme čujemo sve češće, deca poput ovih devojčica mogu da uliju iskrenu nadu u bolje sutra.